Oko 8 časova je ujutro i stigli smo u Hamburg, poštovani gledaoci, i to na milionsko veselje kod porodice Beganović. Sve je spremno, kao što vidite, ovdje su i njihovi automobili i definitivno će ovo biti veselje o kojem će se dugo pričati. Danas će se krstiti njihov sin i slavi se njegov prvi rođendan. Mnogo pevača i muzičara bit će na jednom mestu, a mi ćemo se potruditi da otkrijemo sve o ovoj porodici koja je poprilično cenjena u Hamburgu. I kao što vidite, za kratko vreme uspeli su da steknu veliko bogatstvo. Počinje veselje od milion evra. Danas vas vodimo u Hamburg i to na veselje porodice Beganović. Ova porodica je veoma uspešna i imućna, ali njihovo najveće bogatstvo su upravo njihova deca. Došao je veliki dan, a mi smo pre veselja zavirili u kuću domaćina Zorana. Njegov sin Boban danas proslavlja prvi rođendan i krštenje. A čini se da je sve spremno za jedan od najvažnijih dana u životima porodice Beganović. Negde je već oko 9:10 ujutru i spremni smo za veselje, za pamćenje kod porodice Beganović. Sa nama se nalaze Zoran i Marijana i njihova deca. Dobro nam vi došli i bolje vas mi našli zapravo. Dobro i vi nama došli, dobro nam i nama našli, kako se to kaže, ne znamo ni mi. Jeste spremni za veselje? Pa, Bože zdravi, jesmo. Stigla familija iz Beča, iz Berlina i šire Evrope. To čekamo još neke gosti. Pripremamo se, evo sad polako, čekamo na kuma, na trubači, idemo u crku da krstimo ovog maloga, pa da proslavimo večeras njegov prvi rođendan i tako. Znači već godinu dana je prošlo. Već godinu dana. Imate li vi tremu? Ma, polako ćemo. Ima dosta još da se sprema, da radimo. Kad će završimo salu, kad će se obučemo lepo, ja mislim onak će počne malo trema. Koliko ste dugo čekalo negde na ovo veselje i koliko zapravo treba da se pripremi jedno ovako veliko i glamurozno veselje? Pa ti kažem, to je bilo spontano ovde u Hamburgu, svake nedelje, dana, dve nedelje imamo veliki veselje za 500-600 gosti. Navikli smo mi na to. Prošle godine, oko novembar, oktobar, novembar mesec, smo se dogovorili to tako na brzinu. Sa parama može sve da se završi današnje vreme. Jel da, Zoki? Znači, kad ima para, sve može. Lako. Bože moj, ima se, može se, nema se, glumi se, dobro je. E, ono što je interesantno, kod vas smo trenutno u domu koji je stvarno prelep i sve je onako odrađeno kako treba, što se kaže da se vidi da se ima, stvar. Bogu hvala da je to. Bože hvala, Bogu hvala, mi smo još mladi, nismo mi još stari. To sam htio da pitam, poprilično ste mladi, ti si 92. godište, ako se ne varam, a već si stvorio poprilično mnogo ovde u Hamburgu, a nije ni lako negde napraviti daleko od svoje zemlje nešto. Da ti kažem, nisam ni puno ovde u Nemačku, 2012. Svaka čast. Nisam puno nešto u Nemačku, Bože zdravim, imam slogu, sa familijom, sa porodicom, sa Čaletom, sa bratom, Bože moj, sve što ima da se radi, to dovacimo da radimo, Bože moj, i tako. Jel mora mnogo da se radi ovdje? Mora. Ko hoće da ima, mora da radi. Ne, mora i ne mora. Kako kome? Kako se ko snađe, jel? Tako je, tako je. E šta, čime se ti baviš, Zoki? Šta radiš tačno? Znam da imaš dosta svojih radnika. Pa ne samo radnika, radim u svećemo. Neću u tome da pričam, izvinjavam se. Neću u tome da pričamo. Kao što smo rekli, 92. smo, mladi smo, uspešni, Bože zdravlje. Normalno živimo, mi smo neke na nivou. Ne kažemo ni da smo bogati, ni da smo siromašni, standardno smo, jaka je naša familija, poznata naša familija, ja kažem u celom našu familijama, prvo koleno, drugo koleno, familija Beganović, i tako, snađemo se, mi smo najviše trgovci, eto, to da ti kažem. I nadaleko poznata porodica iz negotinskog kraja, ako se ne. Mnogo, mnogo poznata porodica i familija. Ali definitivno je ovo vaše najveće bogatstvo i to nema cenu. Nema. To ne može se platiti sa parama. Znači, danas krstimo njega, je li tako? Tako je, danas krstimo malog Bobita.
domu ove porodice nas je dočekao čist luksuz i raskoš. Dom su oplemenili skupim nameštajem i brendiranim lusterima sa kristalima. Danas će biti ispoštovani svi običaji. Kum je najvažniji gost na veselju i njegova uloga nosi i veliku odgovornost. Kakvi su sve običaji danas kada je krštenje u pitanju? Šta to mora da se ispoštuje? Pa ispoštuje se kuma, znači ja to kum. Ja sam mu rekao da sme da puši, sme da jede, sme da pije, on neće, hoće da me ispoštuje od juče od 12 sati ili pola noć, ne znam ja. U pola noći ne jede, ne pije. Ne sme ništa, kum. Jeste, a je. Zašto to? Moram pa... gladnog srca, gladnog stomaka da to uradi. Da, jeste. I eto, mi smo kumovi 40 godine, tata, jel da? Pa, preko 30. On krstio nas, pa evo, on, našu decu, i od mog brata decu, i mog brata, znači i venčali su nas, to ide po kolena, na kolena, na koleni nova. I jel kum glavni gost danas na krštenju? Mene, najglavni, za mene je moj kum Bog, za mene. E sad, pa Bože zdravlje kad će porasti moja deca, da izdrži to dalje, tu tradiciju. Tako smo odrasli kod tate, kod babe, kod familije, kod porodice i tako. Deda Žarko je sa nama, jel ste spremni? Uvek, naročito za ovakve lepe trenutke, uvek spreman. Večeras, zapravo danas je poseban dan za vas, budući da se krsti vaš unuk i slavi se njegov prvi rođendan. Pa kakve su emocije, jel su pomešane sad? Pa hvala Bogu da su pomešane, imaju dobrih emocija, lepih strana, očekuješ nešto, veru, da ubaciš decu, sva su unuci kršćeni, ubačeni u veru, da i ovo malo zadnje unuče što se rodilo, da i njega ubacimo u veru, da ga krstimo, to je to. Kada ste vi došli u Hamburg? Ja sam došao 2008. godine, krajem 2008. godine sam došao sam, bio sam u nekoj vezi, tako sam došao ovde, posle godine i po dana, doveo sam i decu, sam i porodicu, tako srećivo jedno po jedno. I Bogu hvala, brzo ste se ovde snašli. Pa bili smo mi i ranije, ja sam bio ranije, nekih 95-6. godine tu, par godina. Pa sam se oprostio sa Nemačkom, pa opet ne mogu oni bez mene, ne mogu ni ja bez njih. I opet smo se sastavili da se družimo. I tako. Kažu da nije lako ovde snaći se i da ne može svako da izdrži. Kako ste se vi snašli? Pa kako da kažem, kome nije lako ovde, njemu nigde neće bude lako. Ja sam živao i u Srbiji 7-8 godina, radio sam sekundarnom sirovinom. Isto smo živjeli, nekako borili smo i ovde smo došli kao radni ljudi. I ja i moja deca radili smo, trudili smo se da poboljšamo život porodici i hvala Bogu, trud se isplati. Kako ste stekli ovo bogatstvo? Znači samo radom, isključivo, i to mnogo se radilo? Da se radilo. Sad o bogatstvima što pričate, to je već neka druga priča, nismo mi iz tog filma. Mi smo skromni ljudi, domaćini, porodični, volimo jednog drugog, cenimo jednog drugog. I porodicu i okolinu, prijatelje, drugove, družimo se. Nas ima ovde 200 i nešto kuća iz Negotina, iz naše ulice Karađorđeve. Znači, mi smo jedna većina u Hamburgu, Roma, koja se druži, koja poštuje. Evo, vidjet ćete večeras ko pravi ta veselja, ko podizuje ta veselja, to je omladina. Ma mi nemamo stare ljude. Evo, ja sam već druga, treća generacija po starosti. Znači, najstariji su 65-6 godine. Evo, ja sam, hvala Bogu, 56-u navršio, idem 57-u. Godine idu, mi za njima. I kažem, nemamo velike generacije, ali širokog smo pojama, društva i tako. Kao što smo rekli, na današnje veselje pristižu gosti iz svih krajeva sveta. Je li bilo teško organizovati sve to? Da se svi smeste, da svi budu zadovoljni? Iskreno ti kažem, hvala mojim familijama iz Beča, hvala mojim familijama iz Berlina, što su me podržali, što hoće ovde da me podržavaju i što su došli toliko daleko put za ovaj veselje. To ne mogu nikada da im zaboravim. Eto, to mogu da kažem. Ko je birao muziku? Ko je rekao da će biti ti pevači i slično? Ma, svi zajedno smo bili. Malo oni, malo ja.
Malo deca, kako čujemo muziku, tako ko nam se sviđa. Tata imao isto rođendan prekjuč. Pa i njegov rođendan slavimo danas. Jana tata dolazi rođen samo za njega. Jel da, Jana je za svekra. Jana samo za mog svekra dolazi. Pa dobro, zaslužuje je tata definitivno. Koju pesmu ćete vi poručiti danas za vašu dušu? Ja volim miks. Ja sam rekla Jana, ako mi dođe, da mi peva jedan lepi miks sa njene pesama, da može žene mani, da igraju. Mani. Da, ili da. Mani. Neki miks, ovako lepo za žene, da može žene da igraju. Samo da bude veselo, to je najbitnije. Samo da bude lepo. Samo da bude lepo, idemo. A koji ćeš ti pesmu naručiti? Koja je onako za tebe posebna danas? Najskuplja što se kaže. Za mene je Kazanova Kralj. Pa ja sam familijan čovjek, sine moj, eto to, nešto za decu, to bih želio. Kazanovu smo povolili za 3 dana, to je bio neplanirano, sam pap. I tako smo doveli Kazanovu, Bože zdravije, da to danas stiže. On, Bojan Vasić, Jana, ima još neki okristar dobar i nadamo se da će bude dobro. Kum se nalazi pored nas, Boban, inače poreklom iz Negotina, ako se ne varam. Ja sam iz Negotina. Tu sam privremeno, mada smo mi tu svi privremeno, ali ostajemo ovde i tako. Znači ja sam kum na ovom selju, naše kumstvo traje već nekih 40 godina i onda se to prenosi sa generacije na generaciju. Kume, koja je vaša uloga danas? Ja znam da ste vi najbitniji gost kada su romska veselja u pitanju. Pa dobro, kao i svaki kum. To je po starom, vidim, to je po starom srpskom običaju, znači tradicija je takva, kum se zna i poštuju se neka pravila. Šta mora od običaja da se ispoštuje danas? Jel ste jeli, pili? Pa znate šta, kumstvo nastavlja moj sin. On nije od noći sa 12 sati nije, znači pravilo je neko tako da ne sme da zapali ni cigaretu, ni da jede sve dok se krštenje ne obavi. Spremne pare za muziku, znam da vi volite da date na muziku onako i da se tu nikad ne štedi. Bože moj, vidit ćemo, spremni smo, koliko smo spremni, toliko je. Zadovoljni, šta da kažem? Koliko ima toliko? Koliko pare, toliko muzika? Tako je. Ali kažem, opet najbitnije da bude lepo i veselo, da svi budu zadovoljni. Kakav je život ovde u Hamburgu generalno? Prelepo. Meni je prelepo, vidiš. Nemam komentara, šta da kažem? Meni je prelepo ovde sa mojim familijom, sa Čaletom, sa ženom, sa decom. Svi se lepo slažete, Bogu, hvala. Bože moj, to je na prvi mesto. Da. Sloga, pa onak se ostalo. Velika porodica. Kakav je vama život ovde? Lepše ovde ili u Srbiji? Ma, mi svi volimo u Srbiji da živimo, ali dok možemo ćemo tu da živimo. Posle kad ostarimo, će idemo malo dole, malo ovdje će sedimo. Da, svi definitivno vole u Srbiji. Ja kažem ništa bez Srbije. Pa to, mi smo navikli. To je opet, od tamo potičemo, tamo dolazimo. Svake godine idemo tamo samo na 3-4 nedelje. Šta vidimo od Srbije? Ništa. Tata je svaki 2 nedelje od Srbije. Tata voli, ja. Svaki 2 nedelje, aerodrom njegov. I autoput. Dobro, ali vidi, kad ti dođeš u neke te godine i ti ćeš tako, veruj. Bože moj, pa tako, ja sam odrasao u Srbiju. Da. Ja sam odrasao u Srbiju. Znači, to nema šta, to je ljubav naša. U Srbiju naša kuća, od babe, od dede, od tate. I tako. Kažete da je većina ljudi iz Negotina došla ovde i kako se međusobno vi Romi slažete? Pa slažemo se odlično, ajde što mi stari, ali kažemo ova omladina koja već nastupila, nasleđuje nas stare, da su oni vrlo organizovani, vrlo zajedni, poštuju jednog drugog, znači evo vidjet ćete večeras ko čini ta veselja, ko uzdiže ta veselja, znači ta omladina se veselja, ta omladina vodi red, ta omladina sve radi za nas. Hvala njima što su takvi. Jel ste ponosni na sina, budući da je stvarno uspešan mlad čovek i istekao je mnogo? Hvala Bogu da sam ponosan, kako ne bi bio ponosan. Znam zašto sam se borio, znam zašto sam se mučio s njima. Rezultati su tu, pa ko kako vidi, šta da kažem. Šta ste uspeli da steknete za sve ove godine od... Pa šta da steknemo, mi nismo željni bogatstva, mi smo željni ljubavi. Mi smo
poželjni sloge, da poštujemo jednog drugu, a ne da se gledamo kroz paru. Para danas ima, sutra nema, hvala Bogu, ide, vrti se. Toliko mogu da kažem. Imate prelepu kuću u Negotinu, koliko smo imali prilike da vidimo. Pa imamo dve, tri, nije bitno. Kuće. Danas niko ne živi pod suncobranom. Svi žive stabilno, nema više čerge. Prošla su ta vremena. Pogledao Bog i na nas cigane. Samo toliko mogu da kažem. Nekad smo bili poniženi i sve to, ali eto, rad i trud dokazalo svoje da i mi možemo da budemo ljudi. Za veselje je uveliko počelo, a tu su i trubači. Gosti će danas stići iz svih krajeva sveta, a kako smo saznali, u samoj sali će se večeras naći oko 400 ljudi. E sad, poprilično ste mladi, sa koliko ste vi došli zapravo u brak, sa koliko ste stupili? 21. Da, sad ćemo 10 godina u augustu. Svaka vam čast. I kako ste se snašli kao roditelji? Deca su vam stvarno, stvarno prelepa. To je, evo, mislim, i gledaoci sami vide. To je neverovatno. Hvala puno. Mučimo se, dobri su. Slušaju, neki put malo manje, neki put malo više. Ali to su deca, mamo. Ako će još da se širi ova porodica, budući da pravite ovako lepu decu, ja mislim da bi bilo šteta da se stane ovde. Zoki, za tebe gleda. Za mene je dovoljno, ljubite brat, ja imam petoro deco sa tri ženama. Pozdrav. Čekaj, pa kad si stigo to? Ozbiljno. Imam ja još deco. Kad si dobio to dete? To 13 godina, drugog deto 9 godina, ali ono može da dođe danas, bolestan je. Ti si srećan čovjek. Presrećan. Ali oni su srećni pored mene, vidiš ti to. A samo jednu čerku ima. Samo jednu čerku. Četiri sina i jednu čerku. To je dobro što ima samo jednu čerku. Kaže, ako pravi samo žensku decu, kažu da onda voli da švrlja, a ovako znači da ne. Kažu da najveći švaleri prave samo žensku decu. Za to nema komentara. Tako da znate da je dobro što je ovako. Ja nisam švaler, budi doma. Ja sam te opravdao sad. Poznata su definitivno vaša veselja i znam da se nikad ne štedi za ista. Zašto Romi prave tako glamurozna veselja? Pa slušajte, mi smo bili jedan narod koji je bio podcenjen ispod svake, kako da kažem, ako je neko bio ucenjivan, to su bili Romi. I to su velike želje. Uspeo si nešto, dva sa dva soba, nebitno, ali tvoja. Razumem? To je neko, kako da kažem, jedno dočaranje. Uspeo si nešto u životu i sad ti to, kako da se radiš drugačije? Znači, zoveš sve svoju familiju, rodinu, poznanike, drugove, da poslavimo svi neku radost, kao i danas. Koja pesma mora da bude za dedu, specijalno? Ja imam dva sina, od Miloša, dva sina, dva golova. Za moju decu, a posle ima za unuci pesme koliko hoćete. Znači, deda je spreman, postavljam da je spreman i bakšiš za muziku. Pa ne verujem da su oni takvog karaktera da će traže pare. Koliko imamo, toliko će da damo. Pošteno. Nisu oni došli baš samo zbog para, ima to nešto i u ljudstvo, u toj muzici, šta da kažem. Bez njih ne bi bilo interesantno. Šta su kumovi spremili za poklon? Pa ne znam, nešto su oni kupili, nešto od plata, neke poklone, ali verite da... Mora da bude zlato, je li tako? Da. Nešto od plata. Zašto ste napustili Negotin i došli u Hamburg? Kada se to desilo? Pa to pre nekih 15-20 godina. Pa tu sam, meni je tu familija cela i eto. Prešli smo tu, nešto radimo, bavimo se nekim transportom. U pitanju su kamioni, znači kamionski prevoz radimo i... Kako se živi u Hamburgu? Gde je bolje? Pa da vam kažem, mislim da nigde nema bolje nego u Srbiji. To nije moja pretpostavka, to je sigurno tako, ali sticajem okolnosti smo...
zato Romi uvek vole da prave ovako glamurozna veselja, da pevaju poznati pevači, da se mnogo para troši? Pa znate šta, ovaj, u principu je to tako kod Roma. Nebitno je koji su to Romi u pitanju, da li su iz Srbije, Bosne, Crne Gore, ali takav je to, takav je njihov temperament i u principu je to vesel narod. I malte ne, to im je postalo sliče. Kako se Romi slažu u Hamburgu, budući da znam da je pola Negotina bukvalno u ovom gradu? Pa svi su, svi su, svi se slažu i svi su jedan uz drugi. Tako su i uspeli i tako je u svim gradovima. Tako je u svim gradovima. I samo tako može da se, da se uspe na neki način. Da se drže svi zajedno. Da se drže svi zajedno. Sve je bilo spremno za polazak u crkvu, a svima su pažnju plenili luksuzni automobili. A naročito gazdin Lamborghini, čija se vrednost procenjuje iznad 100.000 evra. Šta to danas mora da bude ispoštovano sve kada su ti običaji u pitanju? Ja znam da vi dosta čuvate do tih običaja i do te tradicije, da se to prosto očuva i svaka vaša veselja su takva. Pa sad za veselje to je manje više tradicija. Jedno je to da ubaciš djecu u veru, u šta slaviš, u šta veruješ. Čabe, ja mogu da pravim Ramazan kad nisam ja musliman, ja sam pravoslavac i slavim slave. Tako učim i moju decu, tako učim i moju unuke. Da budu pravoslavci. Sad da kažem, to je najbitnije. Evo, kum je tu da ih uvede u veru, zato služi kum. Mi zato poštujemo, cenimo kum. Ne samo večeras što je on glavni na to veselju. Normalno da je on glavni danas. On mi krstio sve unuke. Znači, nije samo danas on glavni, on je ceo život glavan. Ali malo pre ste i rekli tokom intervjua kada je vaš sin pričao da je u kum se žrtvovao, da neće ni da jede, ni da pije, ni da puši, apsolutno ništa dok se ne desi taj čin. Pa hoće da uđe u veru, znači svesno, savesno, kako se kaže. Znači, gladan i žedan da ispošti vodu, baci to dete u čisto, u čistini, kako da kažem. Čisto da uđe u crkvu, da ga ubaci u veru, znači niti jeo, niti pio, da to ispošti dok se ne krsti to dete. Takava je tradicija, šta da radimo, evo vidite koliko sati, on do jedan sat ne sme da jede ni da pije. Nakon krštenja malog Bobana, porodica, kumovi i zvanice su se veselili uz trubače ispred crkve. Sada je vreme da pođemo u salu, gde je zakazano veliko veselje porodice Beganović. U sali nas je dočekao neverovatan prizor i sve je bilo poprilično skup. Najluksuznija pića i hrana, dekoracija koja oduzima dah i muzika koja je pažljivo birana kako bi se ispunila očekivanja svih gostiju. Danas će goste zabavljati Goran Kazanova,
Jana Todorović i mnogi drugi. A zvanice neće štedeti kada je bakšiš u pitanju, što ćete imati prilike u nastavku naše emisije i da vidite. Nadam se da nas vidite. Od dima pored nas se nalaze Sanela i Đole. Da vidite kako su samo vredni. Nije lako raditi ova romska veselja, je li tako, Sanela? Kako kome, makao neki put lakše, neki put malo teže, zavisi. Šta se poručuje? Jel su najbolje pare na romskim veseljima? To ne znam, vrate, mili, ja sam cigane i ne znam. Pare uvijek ima. Jel da, to nije problem. Samo zdravlje. E sad, poznato je da kad su ovakve veselje u pitanju, da oni prosto vole da ima dosta svega. Šta danas sve spremate za ovo veselje? Danas, juče smo spremali rolade. Šta ste spremali? Rolade. Šta je to? To je od Bauspek slanina. Aha, od slanine, rolate od slanine, rolate, smo opekli. Prasetina, danas roštilj, inače znamo očešće da stavimo i telići na ražan celi. Prošli put smo pekli ovde. Ko pojede toliko hranu? Narod. Narod, šta se jede, jede, šta se ne jede. Baci se, normalno. Kao što vidite, poštovani gledalci, sve se sprema i sve je zapravo ispremno za veselje koje će uskoro početi. Ne znam da li nas vidite od ovog dima, ali nije, tek sad shvatam koliko vama nije lako. Em toplo, em dim, peku oči. Navika, koji voli ovaj posao, nije teško, mi volimo naš posao, radimo godinama, tako da smo se navikli, nama nisam. Ja izgleda nisam još uvek, tako da moram da idem odavde. Hvala, najlepši i srećan rad. Hvala vama. Prijatno. Znate da velika romska veselja ne mogu da prođu bez Gorana Kazanove. Kaže domaćin da si mu omiljeni pevač i da nije hteo da pravi veselje ako ti ne dođe. Pa evo, pozdrav veliki za Happy televiziju, najbolju i najboljeg voditelja Uroša, mnog druga. Pa vidi, hvala svima, hvala gazdi, hvala porodici da su živi, zdravi i samo nek ide na veselje. Čekaj, kako ti se dopada ovaj aut? Pa ja sam to kupio, onako samo, znaš, da idem do pijace. Inače imam drugi ovaj, kad je ovako na velika putovanja. Da, ovo samo do grada, jel tako? Šalim se, ovo domaćin, ovo čoveče, pa ovo domaćin. Stojeći pravi čovjek. Kako su veselje u Hamburgu? Pa, mnogo dobro, mnogo dobro. Ja sam uvijek viđen rado ovdje, poštuju i cene i svakam čast i hvala im na tome. Jel ima neke razlike što se repertoara tiče pesama i to ili ne? Pa kako, Ruše, to je nekako slično, ajde, oni su prihvatili to što im ja serviram i tako. Da, zato me zovu, recimo, zbog toga što ja njima serviram to. Recimo, ima pevač, peva ono, oriental, ono, ja sam za dvojke i lupom. Pevam je i oriental, ali više dvojka nekako za dušu, za srce. Za koju dvojku ti najviše para daju? Na koju dvojku? Pa Šabanove, Milanče, ovo naše prava muzika, Šumadija. Ja nosim Šumadiju u srcu, znači. Momci, jel ste spremni za veselje? Naravno, jesmo. Šta ćemo da kažemo za domaćina? Pa domaćin je dobar čovjek, dobra osoba. Šta još ne znam, kaži ti nešto. Stažan, familijaran, kao i uvijek, očekujemo dosta gosta danas. Ja sam čuo da je poprilično financijski jak i da je onako stekao za kratko vrijeme dosta. Pa dobro sad. Nije da nije. Nekoliko miliona je težak sad. Domaćin. Ja kad sam vidio auto koji vozi, meni je sve bilo jasno. Pa, vozi mora. Vozi on malo više auta. Ima tu Mercedesa, ima Lamba. Ali znate šta mi nije jasno? Kako se vi Romi uvek snađete u inostranstvu? Na koji način? Jel imate neku tajnu da nam otkrijete?
Pa nemamo nikakvu tajnost, takav smo narod snalažljiv. Ajde se snađem i ja. Pa, moraš da pređeš u naše. Jel da? Pa da. Moram da primetim minđuše interesantne, šta je to? Pa Rolex minđuša. Rolex minđuša, da. Ja, ja i ti imaš Rolex minđuša. Rolex minđuša, prsten, malo Rolex, isto tu je ovoga. Gde se to kupuje? Pa u Zlatarama. Nisam znao da postoji Rolex. Da. Ima i Versace, sve što vas zanima. A volite vi to da se vidi onako da se ima? Pa tako nam boju, žutu boju volimo. Žutu ili zlatno? Pa tako žućkasto ovako, da nam sija. Šta radite u Hamburgu? U Hamburgu, tako je, čime se bavite? Pa svugdje ima pare, tu smo i mi. Šta to znači? Pa gde god može da se zaradi, tu idemo. Bilo što nebitno, posao je samo da se zaradi. Mladi ste, koliko imate godina? Ja imam 18. Ti koliko imaš? 20. Ste oženjeni? Ja nisam. Ti? Ja sam oženjen sam. Već, sa koliko si oženjen? Pa, sa 17, 18. Pa dobro, znači bio si maloletan, koliko je imala mlada? Pa mlada je starija od mene 4 mjeseca samo. A dobro, onda je super. Jel imaš decu, nemaš? Imam jednu ćerku. Bravo, ti sve na vreme, a za tebe, Boga mi, ima vremena, jel da? Ima, tata teo me ženi sa 12, ali ja nisam teo. Što je htio te ženi sa 12? Pa ajde sine, ja nisam teo, malo sam bio mali. Pa našao bio mlad? Jeste, sve našao, samo ja nisam teo. Jel može to tako da ti kažeš šta ti ne? Da, pa može, kako da ne. Znači to se promenilo, znam da je pre bilo kako tata kaže i mama, tako bude. Pa to je pre bilo, pre 100 godina možda, a sada je drugačije. Sad moraju generalno muškarci da stupaju mladi u brak ili ne? Ne moraju, ne. Ali ima ono da otac i mama biraju mladu i to pa se porodice međusobno dogovore ili ne? Pa možda se dogovore stari i da pričaju u vezi toga, pa deca onda odlučuju da li žele, da li ne žele, pa oni treba da žive ceo život, ne za dan ili dva. Ipak se dosta toga promenilo i kod Roma se sve modernizovalo. Mnogo radiš, non stop si prisutan na terenima, jel se umoriš više od romskih veselja? To nije lako raditi jer traje nekoliko dana ponekad. Pa daš kako voliš, kad nešto voliš nije ni teško. Znaš, ja ceo život sam gledao, znači, samo da ispoštujem ljude, da to bude kako treba. I Bogu hvala i prolazi to tako. Znači, nisi se umorio, to je važno. Jedino malo mi pada teško, ovo sad recimo što sam sinoć sam pevao u Beču i odmah avion i pravac ovde, znači ne možeš ni hotel, ludmeš ništa, znači nema šanse, što se i vidi po meni, ali dobro, sad ćeš, moram. Ako ti je lakše i mi smo u istoj situaciji, nema spavanja, nema ništa. Koji si najskuplji poklon dobio na nekom veselju? Pa, bilo poklon. Da te ne lažem sad, da ja ne volim da nešto, nešto dramim kao nešto ovaj. Ali pre je to bilo uroše, mnogo zlata je bilo, dukata, sateva, ne znam i... Javali su ti zlato i dukate? Jesu, pre. Onda nisu bile te kartice čekovne i te to, znaš, i kartice uopšte, ovaj bankomat kartice, kako se kaže. Nosili su ljudi novce za sobom i davano se. Ali nema više toga, nažalost. Što su stali ti pokloni? Što je stalo generalno to? Kažu da su se nekad u džakovima nosile te pare. Pa jeste, pa to je, ja sam recimo bio u Razenoj, Dragan Gurbet je svirao tu, ja sam došao samo ovako s njima. Slušam, znaš, pevala Božinovska, Zlata, Enes, Šerif, ko nije, Šaban, katastrofa. I oni meni daju talo, jer sam sedeo, ja kažem, ljudi, ja neće oduzim. Kaže, ma, ozime, bre, tu sedeo se, šta ti si naš drugi, da. I ono, 6-7 milijada evra bilo tad. Maraka, izvini. Marke su bile tad 99. Sećam se, to je bilo u Torini. Samo bakšiš. Bakšiš, meni dali 7 milijada, ja sam šamutio. A mnogo muzičara. A samo sedeo. I ono, hvala im. Fino. Prosto Romi stvarno ne žale kad pa naši Romi nekako žive za taj dan, za svoju decu, što se kaže. I ne znam, svi smo takvi da
da li možda ja, što ja sam rekao jednom prilikom da me baba odgajila, da što ja nisam imao da dam sve deci moje što nisam ja mogao da imam. Ali svi su takvi. Svi smo došli ovdje da, što se kaže, da proživimo lep život, da imamo, da se skućimo i sve to. Nismo došli da gledamo sad kao inostranstvo, kao nam je ovdje lepo, pa lepša je naša Srbija 3 miliona puta. E, tu se slažem sa to. Je li ima neko veselje romsko koje ćeš pamtiti, onako, ceo život koje je bilo potpuno drugačije? Pa ima, recimo, kod brata Duška iz Sinoševića, koga pozdravljam ovom prilikom, i to je bilo veselje, katastrofa. 3 dana je bilo. Šta se dešava? Sve zvijezde su bile, znači, sve kompletne, znači. Znači, prvi dan je bilo svo kompletno mesište, što kažu, meso kompletno, znači od jagnjetine do teletine do svašta nešto. Drugi dan lupam roštilj, treći dan riba, ludnica, znači katastrofa bilo. E, to ću da pamtim. Jedno od jačih veselja koji se... Nešto, kod Duška Joksimovića. Pozdravim njegovu porodicu. E sad, šta ćemo otpevati svim gledaocima Svadbe od milion evra? Daj nešto što se traži na romskim veseljima. A, pa recimo šta bi ja. Pa da budemo ja ili ne? Koja god, ti znaš sve te skupe. Šta ću sada ja, gde ću sada ja, bez moga anđela, drugog ljubila, pa me ubila, na bolo sudila. Bravo, puno pozdrav. Pozdrava iz Hamburga od Kazanove i od mene. Mi smo spremni za ovo veselje. Halice nalazi pored nas, samo što je počelo veselje, ti si, ja ne znam koliko para dao na muziku. Pa dosta smo dali pare, znači ovdje došli kod brata Zorana, znači neke sretno veselje, nama je drago, mi Romi volimo ovako, uvijek uživamo ovako. Šta ćeš da kažeš o domaćinu? Pa o domaćinu je najbolji drug, moj prijatelj, dobar drug, znači familijarno drug je isto dosta i znači meni je drago što sam došao ovdje da se družimo s njima i nama je drago što si došao i ti. Da nas malo reklamiraš i kod celo sveta, na celu zemaljsku kuglu, da znaju ko smo i gde smo, šta radimo mi Romi. Čekaj, da celi svet vidi koliko vi para dajete na muziku. Pa dobro, to je naša, kako da ti kažem, evo sad, da neko ne shvati pogrešno nerečeno sad u tome. Mi se za tome borimo se, znači mi svi Romi borimo se, znači da nam bude lepo i pokažemo malo ljudima i imamo i dosta... neprijatelji, ali to je nama lepo za društvo, do što pokažemo šta je dragost i lepota, brate. Čekaj, ko su neprijatelji? Pa ne daj Bože, nema, ali ima da nas vidu neprijatelji kako živimo. Neko misli što li živimo loše, ali mi živimo, hvala Bogu, dobro. Čekaj, gdje su one pare za muziku? Evo, za muziku nije nešto, nema neke velike pare, ali dosta. To je samo za muziku? Samo za muziku, samo za bakšiš. Samo za bakšiš. A da vidim sad... A sad, Patek, brate, to je znači... Koliko to košta? Pa jedno 80 do 90 hiljada euro. Čime se ti baviš? Ja sam trafikant, ja radim sa satovima. Znači, ja radim sa satovima za zlato, za dijamantovima. Ovo su mi braća svi ovdje, ja sam svi njima prodao satovi i zlato i sve što kupili ovdje od mene. Čekaj, znači kad nama treba zlato, kad nam trebaju najskuplji satovi da se može, javljamo... Može kod mene da se javite, naravno, možete... Kod njega nema fejk. Znači, nema fake, samo original, nema fake, celi svet. Pa vidim, čim ima ovoliko para, znači samo original. Njega ima samo štempil Vempe. Samo Vempe. Original štempil. Ovo je moj brat, znači njemu sam dosta prodao satove, nek su mu svi sa srećom da ga nosi u zdravlje, tvoj moj brat. Znači svi Romima, kogo sam prodao, ne samo Rom, i Gađovanima, znači na celu zemaljsku kljugu sam prodao dosta satovima, znači celi svet zna. Čekaj, koje si ti satove kupovao? Ja sam kupio Jim T Masta 2. Rolex Ice Out. Rolex Ice Out. Kupio 20 karata ima. 20 karata dijamanta. Pa jedno 25, 22, 23 hiljade. Zavisi sad kako je trenutko. Znaš dakle, kako je? Da. To je malo varijantna. Znači, satovi idu gore i dole cene sad. Evo ovaj bio je po 150 hiljada, sad je 90 hiljada, 85, 90 hiljada euro. Pa za to možeš da kupi stan. Pa nama ne treba stan. Mi imamo dosta stanove, hvala Bogu. Nama treba ovaj luksus.
Ja se izvinjavam svi publici ko god nas vidi. To je znači nešta luksus pokaže svima što imaš nešta mogućnost u životu. Znači moja braća, mi se divimo u zlato, u satove, u jaki auta i u jaki veselje. To znači kod nas Romi vredi puno znači. Zašto pravite najbolje veselje? Pa zato, što smo Romi, cigani. nemoj tako. Nismo mi cigani, ljubite broj. Mi smo Romi, cigani ne se kaže, to nije uredno. Znači, mi smo Romi, da znaju svi, cela publika. Znači, sve moje braća ovde, svi su moja braća ovde, svi moja familija su ovde. Čekaj, ne smemo kažemo cigani, samo Romi, jel tako? Romi, to je kulturno. Znači, mi kažemo Gađovani, a vi kažete Romi. Znači, da ne bude uvreda. Znači, što samo se kaže, bez uvrede. Samo bez uvrede. Ja vidim da se baš lepo živi ovdje u Njemačkoj. Pa ne samo u Njemačku, celu zemaljsku kuglu. Da, ja mogu, čuj sad, samo da me, nismo, ja sam mlad, ja imam 30 godina, ali možeš sve da mi uzimaš na ovom svetu, ali sreću moju ne možeš da uzimaš. Da bi bio u Afriku, ja bi pravio pare. I to ne, bravo. Kad si ti sretan, da ideš, ne znam šta, da u džubre da skupiš, pa naći ćeš pare, kad ti je sreća takav. Kad si od Boga podario da ti Bog da, da bude gospodin, bit ćeš celi život gospodin. Dobro, ajde, ti prodaješ satove, zlato, imaš para. Čime se ti baviš pa kupuješ tako skupe satove? Pa ja radim sa satovi isto. Znah, ali... Da, ovaj moj brat proda, radimo sa automobilima. Sve go možemo radim. Da investiramo pare, tu investiramo pare. De go možemo da zaradimo, možemo da radimo pare. Pare... Znači, vi zato i imate. Imate, zašto imamo, brate. Znaš, hoću da ti kažem, ja ustanem svaki dan ujutru da radim. Znači, kao ti što možda ustaneš na svaki svet, ustanemo ujutru da radimo, da idemo ujutru u 7-8, idemo, imamo biro, znači otvorimo, imamo dosta klijenti što kupu od nas, što prodamo ono, internacionalno, znači na celu zemaljsku kuglu. Pričam 7 jezika, engleski, francuski, španjolski, sve, nikad školu nisam vidio. To je to. Kako nisi vidio nikad školu? Nikad školu nisam vidio, ja sam porastao na ulicu. Nijedan razred? Nijedan razlik. Nego ljudi, ja... čujete vi ovo, ja ne mogu da verujem. Ej, nije to što ne možeš ja da verujem, nego to je istina od mene. Znači, svi ovi Romi ko će da vidi ovo, oni znaju mene svi. Možda što imam naučare, ne znaju me. Ja sad kad sam skinuo, ima još prepoznaju li. Ja sam Halit, svi me znaju. Znači, mi smo svi ovdje, svi moja braća, jok samo ja. Tek posle ovog intervjua ćete svi znati. A čekaj, je li ima onih malo, što se kaže, fake Roma, što se prave da imaju, a nemaju? To je, da ti kažem iskreno, nema. Kod nas Romi pogotovo nema to. Možda ima neke, znaš kako, što živu lepi život, a možda nemaju. To on, će, ti možeš sada da staviš na tvoju story što si jeo najbolji restoran, a možda jeo si kući samo kruha si jeo. Jel' tako? Ja ne mogu da vidim. Znači, znaš kad se vidi kad si ti bogat, kad praviš ovakve veselje, kad voziš jake auta, kad baciš pare, kad kupiš sebi neki luksuzni stan, neki luksuzni sat i to je investment. Onda narod svaka čas vidi što imaš pare, što si zaradio, što si činio. Značajan trenutak je bio dolazak kumova, koji su dočekani kako dolikuje, uz trubači. Kumovi su, kako tradicija nalaže, doneli prase, tortu i mnoge druge skupocene poklone. Najbitniji gost na veselju je kum, Daniel. Jel sam u pravu? Jeste u pravu. Dobro nam došao Uroše i vaša televizija Happy TV u Hamburgu. Dobro nam došli. Kume, jel ima treme? Kažu da je poseban dan kada si kum na nekom veselju. Pa pravo da vam kažem, nemamo tremu jer svaki drugi, treći vikend imamo veselja, splavovi, veselja, znači uvek smo među grand zvezde, tako reći. E, sad me interesuje, šta sve kum danas mora da uradi kada su ti običaji u pitanju i slično? Pa eto tako, torta, neki prasić, jagnje, kako što Bog da, neko za decu, neku, evo primjer ovaj prvi rođendan, neke stvari i tako. I zlato beš. Pa i zlato, naravno, bez zlato. Izvini što kažem, ali mi smo Romi. Bez zlato nema ništa. Zlato je za poklon, jel tako? I tako i
I u svašta nešto. Zašto ti prasićiš? Od kad se to donosi u salu? To mi je interesantno, to nisam vidio. To je neki vaš običaj. Pa uvek kao primjer ko ako donese neki bojler, jel... ko donese bojler, ko prasić, ko jagnje, ko kako Bog da. Da smo živi, zdravi, radimo i tako. Koliko dugo živiš u Hamburgu? Ja sam 91. rođen u Berlinu i došao sam, jesam, 91. sam rođen i ovdje u Berlinu i 33 godine. Super pričaš srpski. Pa ima malo akcenta, ali borimo se. Šta ćemo reći za domaćina, za kuma Zorana? Za domaćina, pravo da vam kaže, nema šta ja znam, mog brata, mog kumašina, da je živi zdravam kume, nemam reći. Sve najbolje. Sve najbolje, da je kum zdrav i živ, znači nemam reći. I mi se znamo preko 20 godina. Mi smo jedan, znači imamo, ja imam 10. Centar za eksterne anonimci, izvini što pričam nemački. A te razumem, učio sam nemački. Bravo, majstore. U junu i znači imamo u isti dan u rođendan. Znači, kao smo braća i kumovi, znači sve delimo. Znači... Bravo, braća. Tako i treba. Braća. Interesu me, je li kum pripremio pare za muziku da okiti kako dolikuje? Kum je spremam, izvini što ovako vas prikidam na reč, ali kum je spremam uvek. Da je živi zdrav, kum Zorane, živ bio. Idemo kolege i pozdrav za Uroša i za Happy Televiziju. Prijatelj od domaćina Mirko nalazi se pored nas. Šta je ovo neka ludnica na veselju? Pa zaista jest, čudo, nešto neviđeno, ovo nije bilo do skoro u Hamburgu, svaka čas. Šta ćemo reći za Zorana? Šta da kažem, sve najbolje, dečko je top, svaka čas, atmosfera je ekstra, kao što se vidi, znači, mnogo lepo. Ja vidim da ste vi poprilično veseli od samog početka i da čašćavate muziku sa onim ozbiljnim novčanicama. Pa, okej, to je kod nas... Mislim da je to normalitet još. Ovo gospodin, inače nema ništa sitno. Sve su novčanice 100, 200 evra. Sve sam primetio da vam kažemo. Jeste, naravno, kao i moj drug. Evo ga. To je dvojica ste najbolji što se bakšišati. Hvala, brate. Jeste, pogotovo on, na primjer. Ja pratim samo njega, razumeš? On je momentalno gost ovdje u Hamburgu. Inače, on nema nigde mira po celom Evropi. Zna se, dečko po celom Evropi. To je jedan koji ga pozna, znači... Cetav svet, znači zna se po čemu se on bavi, šta radi. Znači to je jedan znači dečko koji radi satovima, zlatovima, bitcoin i tako dalje. Gdje je ona providna kesa s parama? Ne, Mirko je knalj, brate. Ali, ja sam lupo, prazne džepove. Evo, ali glupo da to pokažem. Znači, to su ta naša veselja koji niko ne dolazi bez parama. Znači, ja ću da dam, mom drugaru ću da damo. Možemo da vidim? Može, ali nije da se to falimo, znači to je ovako kod nas. Samo za muziku? Ne, nije to za muziku, znači tako je kod nas da moramo da svi imamo para, znači, tako da... I naš kamarista, brate, pozdrav i svi publiku, brate, želim puno zdravlje, brate, samo veselje. Pare nisu nikakav problem. Pogotovo kad je ovakav ambijent i nema što da... Mirko, čime se vi bavi? Jel to najteže? Život kriminalac! Ne. Ej, celi! Mirko, molim te! Kad bi rekao da sam vulkanizer, niko ne bi mi verovao. Kad bi rekao da sam mehaničar, bavimo se isto, prodamo, kupimo staro zlato, prodamo, bavimo se... Zlato? Da, bavimo se... Sa trgovinom. To je naš biznes, tako da kupimo staro, pa napravimo novo, pa prodajemo. Tako isto koji što prodamo satove, pa ako nam pada po neki dijamanat, znači pada, ako ne, ne, i to je to. Ja vidim i kod vas neko zlato. To je nešto malo, nešto sitno. Sitno, nešto sitno. U redu, znači sat. Koji je on sat? On? Ovo ti je jedan... Rolex Submarina.
nešto što ja volim, koji mi je on prodao za neke male pare. To je za svaki dan, znači za svaki dan. Ovo je nešto što ja volim najviše, recimo to je keramika. To je Daytona keramika, ne. Ovako da se vidi, brate, malo. Ali kad bi me neko pitao šta najviše volim, volim najviše, recimo nešto što sija, ovako nešto. A šta je to? To ti je nešto sa 50 karatama. Bolje da ne pitam koliko košta. Pa, možda pitaš, mogu ti kažem. Koliko? Što mi, pa nešto oko 200-220 hiljada eura. To košta 200-220 hiljada eura? Tačno, da. A 50 karata, računaj koliko je karat znači. I to je malo. Ja sam šokiran, ne znam za vas, poštovani gledalci, ali svaka čast! Dobro je poznata stvar da je Jana Todorović kraljica bakšiša. Ona je jedna od najtraženijih pevačica kada su u pitanju ovakva veselja. Današnji domaćini, kao i njihovi gosti, nisu štedeli kada je bakšiš u pitanju. Novac su bacali na sve strane, a veliki deo para je završio i na podu, što nije sprečilo Janu da nastavi da pravi atmosferu za pamćenje. Definitivno zvezda večeri, a od večeras je kraljica bakšiša. Ja to mogu da kažem, snimci će to i dokazati. Jana, neko koga prosto ljudi obožavaju. Pa mnogo mi je drago zbog toga i naravno veliki pozdrav za sve gledalce. I nekako večeras se osjećam posebno zato što ste vi tu. Ne treba puno da pričamo i da sedimo zajedno zato što radimo, tako da dovoljno je da se pogledamo i znamo šta mislimo. Prvo tako. Čekaj, jel su automobili jaki kod vas? To vas nisam pitao. Pa imamo jaki automobili, sve što treba, sve što zanima. U Hamburg, da ti kažem realno, ne samo u Hamburgu, celu Evropu imaju svi, brate. Svi imaju jako. Evo, ja imam neke auta, mali auta, ja vozim neke krša tako 500-600 euro. Ja sam biznismen. Meni ne treba jaki auto. Zajebavam, vozim Porsche. Nemam ja Porsche. Znači sam zade, mela. Čuj, meni samo treba keša, brate. Ja bez keša ne mogu da živim. Možda i smo hlada malo. Nemoj, molim. Menadžer, dođi ovamo. Evo. I ja se izvinjavam, molim vas, kao brat. Ovo je naš brat. Malo sam bakšiša. nemoj to. Ovaj naš brat, mi se izvinjavamo svi publikamo. Ovo je Vlada iz Hamburg, najjači menedžer za svi muziku. A ovi naši Romi svi znaju. Nemoj, čekaj Vlado, nemoj samo Hamburg. Zna i Evropa. Proširi malo, što samo Hamburg. Trebamo da pravimo reklamu za oba dve strane, znači i za tebe i za nama. Nama je drago što si došao ovde, što prezentiraš naše Romi, što praviš ovake videe svaka ti čas, nek ti Bog da šta god želiš u životu. Meni je drago, brate. Ja ti kažem iskreno, brate, ja sam mlad, ti si isto mlad, svi smo ovde mladi ljudi, ovo je lepota Božija. Znam zašto. Slažem se. Mi smo mladi, trebamo jednog drugoga da pomognemo. Ne znači da li si ti Gađovana, ja Rom. To nebitno. Nemoj samo da vidiš u parama. Vidi u poštovanje. Šta ja, ne zavisim ja od tebe ili ti od mene, nego trebamo svi da se volimo i da jednog drugoga pomognemo. Ako možemo neki biznis, pravit ćemo. Ako ne, ostaćemo drugovi. I to je to. Moramo da pitamo menadžera, je li lako organizovati ovakve veselja kad ima ljudi koji daju ovoliko para na muziku? Pa nije baš lako. Brzo se isplati. Nije baš lako. Kako nije, pratili smo sve. Nije lako, brate, molim te kao Boga. Znaš, ruke ima da ga boli koliko će da broji. Lepo se osjeća, jeste, ali nije lako. Čekaj, šta ćeš ti reći za domaćinu? Šta da reći, ekstra svaka čas. Nemam reći. Nema prva samo liga. Jedan. Svi su najdobri ovde. Celi Hamburg je broj jedan. Nema samo Hamburg, cela Evropa, naši Romi su broj jedan. Ja se izvinjavam svima, brate. Ali od prvog do kraja dana iz Hamburga je najjača veselje što pravu ja što sam vidio u životu. Jeste najjači veselje ovde u Hamburgu.
Sa ovo godinu najjače veselje, krštenje, u stvari rođendan i krštenje. Da, najjači, brate, kod Zorana Beganović. I teško, ni skupljeni dar, ni ništa, znači to samo ima da se jede, da se pije, sve poklono. Sve džabe daj čovjek danas. Sve džabe, ali tako rođendan, da, samo za rođendan. Samo za rođendan, da. Samo za rođendan. Momci, hvala vam najlepše, da Bog da imate još više i da se viđamo samo na veseljima. Mogu samo ja da kažem, da nam da Bog najviše zdravlje, najviše slobodu. I najviše lepotu ovo zlo. A para ne, ima. Ma para ne treba, ako se boriš imat ćeš para. Ako nemamo pare, će kupimo pare. Jer ma nema, pare ima se dosta na ulicu, brate. Uživate. A Jana, jedno lepo veselje večeras i stvarno si napravila spektakl. Svi, cela sala je bila na nogama dok si izvodila svoje hitove. Mnogo mi je drago i hvala ljudima, domaćinima što su nas pozvali i mene. Ja se zahvaljujem i u tvoje ime, isto tako. Oni su zaista ovaj veliki kavaljeri, vole muziku, to se vidi i čuje, tako da se ja godinama kod ovih ljudi. Mnogo mi je drago što sam deo večerašnjih slavlja i prvi rođendan je detetu i krštenje i zaista sve pohvale za naše domaćine. Znači, lepo se živi ovde u Hamburgu? Pa nije da se lepo živi, živi se recimo i u Srbiji, recimo ja živim po Srbiji. Pa celu Evropu, Mirko? Ja ne mogu bez Srbije, recimo. Ja sam svake dve nedelje moram da idem tamo. Znači, nema šanse da ne idem za Srbiju. Nema šanse. A ovdje sam, recimo, mnogo dugo vremena, 35 godina, tako da, šta da kažem. Za mene se bolje živi po Srbiju, a ovdje malo potegni, povuči, ali ide. Vidim ja da ste se vi dobro snašli ovdje. Hvala Bogu. Značajan trenutak je bio dolazak kumova, koji su dočekani kako dolikuje, uz trubače. Kumovi su, kako tradicija nalaže, doneli prase, tortu i mnoge druge skupocene poklone. Najbolja veselja? zato što to vole i to je, ću da kažem, zato što može se, recimo, bio si na više veselja i vidio si, znači, Romi... Čekaj, izvini što sam te prekido. Aj tebe ja da pitam jedan pitanje. Da čujem. U svi veselja gde si bio, dobro, u kojoj zemlju ti najbolje se sviđalo veselje? Budi iskreno, molim te kao Boga. Kamarista samo smilja mene i mog burazera i naš brata Mirka. Ja se izvinjavam. Budi realno sad. Evo, si vidio dosta veselja. Njemačka je najjača sa veseljima. Njemačka je, svaka ti čast, brate, da si ti... Iskren sam bio, iskren sam bio. Samo to želim da... Znači... Čekaj, moramo da pohvalimo i Uroša tako. Jedan sjajan dečko, svaka čast. Imaš neku... Nema bolji Happy televizija, happy, znači to se vidi, vidi se svake nedelje, vidi se sva veselja. Što si mi pitao, zašto vi Romi naši pravo najjača veselja? Kako se kaže, mi da ne kažemo živi se za veselja, to je glupost, ali svako ko može on napravi, ovaj ko ne može on nešto napravi, nešto solidno. A evo kao naš Zoki... Zoki Baranović, top. Mada smo imali isto jaka veselja. Mnogo jaka veselja smo imali isto u Hamburgu, koji napravi isto naš, isto jedan Rom iz Negotina, Boško, jeste mnogo jako veselje napravio. Mislim da tako veselje još nije, ali za ovo što je dečko napravio sad, za ovi nekih, koliko ovdje ima gosta, jedno 400, mislim, napravio top. I on je poprilično mlad, dečko. Mlad, jeste. I nema više od 35 godina. Čekaj samo. Mislim 92. godište je Zoki. A do 35? Ali, do 33, toliko, 35? Svaka čast Zokiju. Top dečko, vidi se. Danije, živi evo, zdrav naš brat Zoki. Živi zdrav, evo mu na Burđini, brate. Vidi, pokaži mu auto, brate. Vrednost od 100.000 euro minimalno. Jeste, al, moramo. Čekaj samo, kamarista, izvini. Pokaži gazdu ovde. Ovo je nije prvi veselje, doćeš ako Bog da još 10. veselje, imaš da pokaže svi tvoje publici i tvoje fenoveme kako živu ljudi u Evropu,
ne samo u Njemačku, znači u celu Evropu. Ja se nadam da ćete me vi zvati kad budete pravili vaša veselja. Ako da Bog, da ženim svog sina, imam desetoro dece. Viko imaš dece? Desetoro. Desetoro dece. Desetore, brate. Neka su ti živa i zdrava svaka. Amin, amin, amin. Jeste, jeste. Tako, ništa, sve najbolje, eto, to je to, veselje je top. Kao što vidiš, svi su veseli, igraju, pevaju, to je najbitnije. Hvala momci, najljepše da ste živi i zdravi i da se viđemo, kao što sam rekao, samo na veseljima. Hvala i tebi, veliki pozdrav za EPI televiziju i za našeg Uroša. Hvala, brate. Najbolji, nema šta, samo hvala. Dalje tako, pa vidimo samo se. Samo tako, napred, hvala, legende. Naš brat, EPI televizor, brate. Čekaj, šta si ti domaćin? Šta sam ja? Ja sam jedan dobar drug njima. To mi je dobar drug. A odakle si? Iz Negotina. Iz Negotina? I došao si iz Negotina ovde ili živi? Ja sam ovde preko 20 godina u Hamburgu. Što si otišao iz Srbije? Pa šta ću tamo? Ako šta ćeš, pa lepo, nigde kao u Srbiji. Ne verujem. Nije, možete vi da pričate što god hoćete, tamo ima samo Romi, Srbi i Vlasi. Ovde je multikulti land, internacionalna zemlja i ima narod svaki jaki. S kim možda budeš svetski čovjek i s kim možda komuniciraš kako treba. Šta radiš ovde? Čime se baviš pa si toliko zadovoljan? Ne bi o tome pričao. Nebitno šta radimo, šta ne radimo. Ali nalazimo se kako znamo i umemo. Pošteno sve? Pa da li pošteno, da li nije pošteno, nebitno šta je, šta nije. Uglavnom da se snalazimo i imamo. Šta kažeš za ovo veselje večeras? Fenomenalno, nema šta. Pozdrav za mog brata Zokija. Zokija legenda, džentlmen pravi. Ja sam čuo malo pre da si nešto pevušio. Znaš da pevaš? Pa dobro, mi Romi su muzikalni svi. Ajde nešto, ajde nešto malo, molim. Pa ne bi sad o tome da pevam, malo sam više popio, promukao sam, ali inače, trenutno ne mogu. Vi Romi volite muziku, vi ste muzikalni svi. Uvijek smo bili, uvijek će da budemo. Zato pravite najbolje veselje, tako? Mi živimo kratko, ali živimo kvalitetno, najbolje. Najbolje, znači. Možda živimo 20 godina kraće od bilo kog naroda, nema veze, od koje nacije, ali za tih 50 godina koji mi živimo, neko može živi 100 godina, treba mu 500 godina da doživi to što mi doživimo Romi. Znači, ovde para ima, pare nisu problem kod Roma? Romi su uvek imali para, uvek će da imaju. Kako se uvek snađete? Meni to nije. Gde god odete, vi se snađete. Zato što smo inteligentni, imamo inteligenciju. Možda nemamo neku veliku školu, ali imamo veliku inteligenciju. Mozak. Koju si ti školu završio? Ma kakva škola, kakvi bakrači? Si išao u školu uopšte? Normalno da sam išao. A mora, viš da ti znači škola da bi bio uspeo. Ne znači mi škola, zato što pojedinim ljudima kojih ja znam, završili su školu, gimnaziju i tehničku školu i šta ja znam i ništa nisu stvarili u životu i dan danas se muči i pate. Škola ništa ne znači čovjeku. Kad je čovjek sposoban i kad ima inteligenciju i mozak, sve može. Sve se može kad se hoće. Samo mozak znači, ne znači pismenost i školovanje. A dobro, ne slažem se baš sve sa tobom. Kako se kaže, ja se zovem Daniel iz Paraćina. Hvala ti. Iz Paraćina, to se kaže, si video onaj video, onaj cijeni što ste vidio, šta ti znači imaš mozak, ja potroši 5000 evra, a ti ne moš ništa, si video onaj video. A sve u parama? Pa nije sve u parama, mora da se mučiš i da radiš da imaš nešto. Ja sam ovde 36 godina. Šta radiš, čime se baviš? Pa imamo firme, zebancije. Kakve firme? Pa za zebancije? Sve se briše zgrade. Za čišćenje? Da, hvala Bogu. Čistiš i ti ili samo si direktor? Ne, ja sam samo direktor. Ti samo uzimaš pare? Samo uzimamo pare. I koliko para uzmeš mesečno? Pa sve zavisi, 30, 40, 50. Šta 30, 40, 50? 1000 evra. 1000 evra? Da. Mesečno? Mesečno. Ali za 36 godine mora da buniš ovdje. Svaka ti čas, koliko imaš radnika? Imam oko 125. Ovde u Hamburgu ili? Da. Širom Nemačke. Bravo, bravo. Hvala ti. Romima ne može svako da peva. Samo kvalitet kod njih prolazi. Mislim da si ti toga svesna. Pa tako kažu, ja sam skoro 25 godina sa ljudima i jednostavno oni vole to što vole, vole i ovako malo teže pesme, vole i žive pesme i laganije. Oni ljudi uživaju u životu i neka im se sve posreći do kraja života ono što žele, neka im tako bude. A šta me posebno raduje? To što te velika popularnost i slava koju si stekla nije promenila. Ti igraš sa svima njima, ti se zagrliš sa svima njima, sa svima se slikaš. I to je, mislim, to će gledalci videti u ovoj emisiji. Stvarno svaka ti čast na tom.
pa kako drugačije, ne bi trajala toliko godine da nisam jednostavno prirodna i da nisam to što jesam. Jednostavno to je u meni, ja ne umem da budem drska i bezobrazna, ja sam ono, došla sam da radim i ovo veče je prepušteno ljudima, ne dozvoljavam, naravno, oni znaju koliko mogu sa mnom, do neke granice, ali ono najbitnije da te žene vole. Kad te žene vole, muškarci moraju da te poštuju. E, to si lepo rekla. Miki se nalazi pored nas. Moram da te pitam, kako je to minđuš? Ovo je Rolex. Dakle, Rolex ima minđušu, to nisam znao. Kako? Pa ima uvek Rolex, ima sve i minđuši, i prstenji, i lanac. A, šta je to? Pa evo vidi. Šta je to? Šta je ovo? Rolex. Pa dobro, ti si mi rekao da imaš pare. Ja nemam pare. Ja imam dušu, ali... Čekaj bre, kako nema, vidiš, zlata, no, ne, zlata, nije to zlata. Ali vidi. Ne, zlata, ne, ne. Vidi, ne. Zlatan prste, ćemo... dva zlatna prstorine. Dečko, kako se zoveš? Uroš. Uroše, mi ćemo da idemo na Happy televizor. Da. A mi većinu nemamo ovde 2% srpski da pričamo prvo. Umete, boga mi. Učimo. Moram da vas pohvalim, znate svi. Nismo kao ni sad i tamo su bili u Crna Goru, levo, desno, znaš, ono da pokažemo. Sad mi to ne pravimo. Ne. Mi pravimo naše veselja, mi imamo svaki treći... svaki drugi nedelje veselje. Imate dušu, to mi se najviše sviđa kod vas i pozitivni ste ljudi, tako da bravo. Imamo veselje svaki drugi i treći nedelje. Naše veselje koštuje maksimalno 150.000 evra koštuje naše veselje. Ima i neka skuplja sad. Ima meni da pričate, pa znam. Ima, ali ovde u Hamburgu... Ovo je rođendan, trenutno je rođendan, prvi rođendan. Imamo veridbe, svadbe koje koštuju po preko 500.000 evra. Ali, eto, ovo je trenutno prvi rođendan koji se slavi trenutno preko 100 000 evra. Bila Happy televizor, ovaj, kako se zvao... Zoran Bagalić, koji je? Ne, Boško. Boško napravo. Još je Konjimić bili pije. Inači jake i strane. Ali mi se... Isto Galardo, da. Ono se vozi u Svenuksu za automobila, mi radimo... Isto bila... U inostranstvu, ne radimo... Jeste. Radimo sve. Za pare ste radili. Čekaj, to je taj Boško što je napravio najjače veselje. Boško, daj, ljubite tvoj drug, što si trebao da dolaziš tekon mene i nisi došao. Jeste, baš tako. Dobro, pravit ćeš valjda opet. Biće. Pravit ćeš opet. Biće uskoro od neke babine, da. Sad će biti babine, krštenje, hvala Bogu. Ali, biće tu Boro od Santana, biće. Dobro, i on je naš drug. On je naš drug. E, sad me interesuje, ti kažeš nemaš pare, a samo zlato. Pa, mi ložimo... Zašto cigani vole zlato, Romi za... Mi voležemo sve što sija, dijamanti, zlato, volimo skupi automobili, skupi satovi... Nije sad to... Nije sad... Samo skundu, mi volimo sve što je skupo. Mi si narazum, nemamo školu. Mi, Romi, nemamo školu, ali zato imamo glavu. I volimo sve što je skupo. Za naš ko ne zna šta je dobro, zna šta je skupo. Ko nas, mi možda nemamo školu. Da. Ali mi smo ovde porasli, imamo nemačku školu, nemamo možda srpsku školu, ali imamo nemačku školu. Da. I znamo, ako ne znamo šta je dobro, znamo šta je skupo. I to je jedino to što znamo mi. Ako ne znaš šta je dobro, znaš šta je skupo. Nosimo skupi stvari. To što znamo mi... A bilo je prilično emotivnih pesama večeras. Jel ti bude malo teško kad su tako emotivne pesme u pitanju, pošto su mnogi čak i zaplakali uz tvoje pesme? Pa naravno da mi bude teško, posebno kada se udaje neka mlada devojka i kad vidim da majka, otac plaču, ja ono, padnim po koje suzat, zato što se ja stavljam u listu u njihovu situaciju, zato što ja imam jednu ćerku, sigurno će biti i plakanja i suza i, pa šta plakanja, kod mene će biti kukanje, šta da kažem. Torta za malog Bobana je bila specijalno ukrašena, a sam ulazak ove poslastice u salu je bio poseban, kako za sve članove porodice, tako i za sve kumove i goste. Mali Boban je u salu ušao u velikom stilu. Pravu zanimljivost ovog veselja predstavlja i to da domaćini nisu tražili poklone od gostiju, to jest da su gosti bili pozvani da na ovo veselje dođu bez ikakvih obaveza. Da se vesele, jedu i piju. Međutim, vidjeli smo da su gosti darivali malog Bobana.
Mirko, Sreten, Dejan i Boban su sa nama. Ja se nadam da sam sve lepo rekao. I evo ga kum Daniel. Kum će kasnije, kum će kasnije. Okay, okay. Kako se provodite, momci? Šta ima na veselju u Hamburgu? Veoma lepo, svako veselje je ovde prelepo. Sve je veselo, srećno. Ne znam šta mogu još da kažem. Svako veselje ovako boga. Jeste, najjače veselje. 100.000. Za bakšiš. Mi imamo najjače veselje ovde u Hamburgu. Zašto dajete tolike pare na veselje? Pa, tako svi volimo. Mi, brate, Romi, živimo za ovaj dan, kad pravimo veselja, rođendan i svadbe, krštenje. Jel se onda daju sve pare? Molim? Sve pare se onda daju. Sve, sve, a sutra kako bude? Kako da Bog? Ne, ne, nije sve. Ima, više, ima malo više para, ali mi dajemo deo od naših para da bi napravili ovako nešto da nam bude lepo, da se družimo mi, Romi, i tako. A jel se isplati praviti veselje? Ja znam da budu dobri darovi, da donose svi pare. Hvala Bogu, zavisi od kumovi. Isplati se, isplati se. Isplati se, naravno. Šta radite? Čime se bavite? Gde god imamo pare, tu smo i mi. Šta? Pa svašta. Šta vi radite? Ja sam obezbeđenje. Dobro, pa dobro, lepo. Za tebe znamo, šta ti radite? Ja radim u kasino. U kasino. Svi ste se snašli ovde u Hamburgu, jel da? Hvala Bogu, svi, ja sam rođen ovde, a moji su iz Zajčara, tako ceo život sam ovde, ovde sam. A Srbija, jel voliš tamo da ideš? Hvala Bogu, imamo dve kuće u Srbiju. Znači, bogato. U godinu dana vidimo po 20 puta. Tako. Jel ti voliš u Srbiju? Siljamo se tamo i vratimo se. Potroše se pare? Pa ne potroše se pare, ima tu mnogo više da bi se potrošilo. Treba vremena da se potroši. Kad odemo za odmor u Srbiji, to je, nama je to, tamo je najlepše za nas. Mi nismo ovde. Ja sam jesam odrastao u Srbiju i onda kad idemo jedan put, dva put u Srbiju, kad odemo, to je za nas doživaj. Kao, ja, doživaj, tako nešto. A je li istina da ima malo tog, da se malo onako takmiče ko će da ima bolje veselje i tako? Jeste, jeste, istina je. Ko će veću kuću, je to tačno? Jeste, jeste. Što to ima kod Roma? Pa, tako se mi dokazujemo ko ima više para. On napravi sprat, jedan sprat odmah komšija mora i dva. Pa jeste, a ako živi komšija, ako je komšija doktor, a ovaj drugi ciganin, onda to znaš kao kuća od cigana vredi više, zato što živi pored doktora, razumeš? Ne, šalimo se, volimo da imamo kuće, mi imamo moje, naši imaju dve, tri kuće i tako, znači, to je nama ono sve, veselja, kuća. I volite da date za muziku dobre pare? Na bome. Volimo. Kao što je večeras, ko vam se večeras najviše dopada? Jana. Jana je pokidala, napravila je atmosferu samo tako. Jana i Kazanova jeste kralj. Kazanova jeste kralj, ali Jana je danas napravila atmosferu samo tako. Kazanova je kralj romske muzike, ali zato je Jana pokidala, napravila je ekstra atmosferu. Show. Slažem se. Ništa, momci, pošto je žurka uveliko u toku, hvala vam na odvojenom vremenu i vidimo se nekom drugom priliku. Hvala vama. Pozdrav za Happy TV. Pozdrav za Happy televizija Happy TV. Domaćinov otac je nekoliko dana pre ovog veselja proslavio svoj 56. rođendan, a kao rođendanski poklon je od porodice dobio zlatan lanac od 400 grama i Rolex sat, čija se vrednost procenjuje između 45 i 50 hiljada evra. Osamnaest karata, 400 grama.
malo bliže. Ovaj poklon, meni poznat, zelena kutija. Dragi gosti. Naš domaćin, večeras, poklanja svom ocu jedan puno zlatni Rolex Jagdmeister. Bravo, svaka čast. Ajmo sad, bravo, dobro. Nakon toliko godina, ja sam siguran da ti prosto znaš većinu tih romskih porodica i da ih negdje doživljavaš kao porodicu. Naravno, ja znam dosta ljudi iz svih krajeva, pevam i kod ljudi koji dolaze iz Hrvatske, kod ljudi koji dolaze iz Slovenije, Bosne, naše Srbije, ono tako da kod svih i tačno znam običaje i tačno znam šta će kada ide, kad će torta, kad će njihovi običaj, kad će pauza. Tako da jednostavno ja sam se srodila s ovim ljudima i to meni zaista imponuje. I oni su se srodili sa tobom, pretpostavljam da je sezona popunjena gotovo maksimalno. Pa jeste, hvala Bogu da je tako i na neki način ovaj posao nije lak, mi moramo da budemo uvek nasmijani i uvek veseli s ovim ljudima, ne mogu ja da dođem ovdje da, da ispoljavam te neke, mislim, svoje probleme, svi imamo, nikom nije sve lepo u životu, ali ja se trudim da sve moje probleme koje imam ostavim i zaboravim, barem ne do večer. I ekipa iz Beča je stigla na ovo veselje, kako sve vama izgleda? Ekstra, fenomenalno. Kao što vidite unutra do sada, lep provod, sve u fulu. Tako je, slažem se ja sa mojim bratom što je rekao. Lepo, uspješno veselje, dosta poklona, dosta naroda večeras je bilo, kao što smo vidjeli. Šta ćemo reći za porodicu Beganović? Šta da kažemo, mi smo složna familija, ima nas dosta ovdje. Dakle. Tako je, oni su lepo, uspješno je bilo, uspješno kao familija, ovako kao porodica. To nam je eto ujak sa majčine strane. I tako da, šta da kažem. Kako se svi vi snađete? Svi ste dobro situirani ovdje u inostranstvu. Pa da. Je tajna vas Roma? Imate li vi neku tajnu da nam otkrijete da im imamo para? Nemamo tajnu. Čisto eto, radi se, zaradi se, kao što biste rekao, ništa. Kako se kaže ono? Kako se kaže, ko hoće da radi, on će da zaradi. Tako znači, samo je to tajna, jel da? Pa tako da. A nisam vam nešto baš poverovao. Jel da? Šalim se. Jel ste oženjeni? Jesam. Koliko imaš godina? 24. Kad si se oženio? Dvoje dece. Kad si stigao, čovječ? Pa sad po vremenu se kaže. Kad si dobio prvog sina? Pa sa 21 godina. A oženio si se sa? Sa 20. Dobro, 20, dobro, ajde. A ti? Ja jesam oženjen. Isto. Koliko imaš ti godina? 22 godine. Kad si se ti oženio? Pa pre jednu godinu dana. Au, sunce ti, ja imam 27, pa nisam oženjen. Sve me ovo plaši. Svaka sreća dolazi na mjesto, se kaže. Da. S ovom prilikom bih htjeli da pozdravimo našeg brata Zorana, Zoki Lamborghini. Kao što vidite, snimajte ovo. Čekaj, ga zovu Lamborghini? Da, zovu ga. Zbog auta koji ima? Ja mislim da od sad sigurno da. Znači, imamo i Lamborghinija sad. Tako je. Eto. Na kraju da pozdravimo tebe. Hvala. Uroše, tvoju televiziju, Happy TV. Eto. Hvala momci, najljepše. Lep provod ovdje, srećan put posle za Beč. Hvala. Pa se vidimo na nekom veselju u Beču. Zdravlje. Tako je. Na nekom krštenju ili nešto, može? Bože zdravlje, biti sigurno. Tu smo, tu hvala. Ste vi sa nama. Hvala vama. Hvala. Se vidimo. Hvala tebi. Hvala, prijatno. Pozdrav. Kao što ste čuli, iz Beča su pristigli na veselje u Hamburg. A tako je to kad Zoran pravi veselje za Pamćića. E, i za kraj, moram da te kritikujem, pošto sam te kritikovao i pre ovog intervjua, preko što su se kamere uključile. Žena sa toliko hitova, toliko godina na estradi, ljudi je prosto obožavaju i ja sam siguran da je vreme za jedan veliki beogradski koncert. Arena sigurno, mislim, možda čak i mala trenutno za tebe i za stvarno sve tvoje hitove. Pa ja samo nešto najavljujem, ali eto, vidjet ćemo
sve zavisi od mog raspoloženja, kako se ja budem osjećala, vidjet ćemo, desit će se jednog dana i ta arena. Mi to sa nestrpljenjem čekamo, a znam da i svi tvoji fanovi to čekaju. Hvala ti najlepše, Jano, i vidimo se ponovo na nekom veselju. E, hvala tebi, mnogo mi je žao što ti rano ujutru letiš, a ja letim tek na večer. Imali bi vremena da, da obiđemo zajedno grad, da idemo na neki lepi ručak, ali bit će sigurno još slavlja, bit će još privatnih veselja, tako da ćemo se sigurno družiti. Nek je krenula sezona, a mi ćemo se uvijek družiti. Smo počeli. Porodica Beganović je ispoštovala sve goste, a kako smo i sami uspeli da se uverimo, ovo je jedno od najjačih veselja ikada viđenih u Hamburgu. Zahvaljujemo se ovoj divnoj porodici i domaćinu na odvojenom vremenu i na gostoprimstvu. Stvarno veselje za pamćenje i vidimo se ponovo u Hamburgu uskoro. Ostanite uz program televizije Happy, ja sam Uroš Božić i želim vam prijatno večer.